E, dobro, da se pomolimo Bogu. Care nebeski, utešitelju duše istine, koji si svuda sve ispunjavaš, riznicu dobara i životodavče, dođi, useli se u nas i očisti nas od svake nečistote i spasi blagi duše naše. Dobro ste došli, draga braćo i sestre, u manastir Tumane. Ovde su se kroz poslednjih nekoliko godina izdešavale značajne promene. Manastir je dosta posećen i u mnogome obnovljen, pa smo rešili, kako smo stekli uslove da se bogosluženje odvija neometano i da i ovim zimskim uslovima možemo da sednemo i da se malo poslužimo, da i malo počnemo razgovore o veri, da bi i tu duhovnu misiju, koja je u stvari za nas vrlo važna, na određeni način ovde prosto usavršili, jer to je vrlo važno da razgovaramo o pitanjima naše vere i da se na taj način saborno učimo onim stvarima koje su važne za naše spasenje. Danas kao prvu temu odabrali smo razgovor o bogatstvu svetova. Mi ljudi, braćo i sestre, poznajemo dva sveta. To je svet zemaljski u kome živimo i koga svojim iskustvom na neki način iskazanim svakom prema svome daru poznajemo. I onaj drugi svet, to je večni svet koga ovde i sada poznajemo u predokušaju, odnosno u najavi kojom nam otkriva vera. Ta dva sveta se u našem životu neprestano prožimaju i bivaju uvek susretana na polju našega duhovnoga, telesnoga i uopšte ličnostnoga života. Zato što je čovek biće koje prevazilazi granice i svetove. Bogatstvo ovoga sveta, draga braćo i sestre, potrebno je čoveku za tehnički život i na neki način mu omogućava da svoje zemaljske dane živi u miru, u radosti, u blagoslovu. Ali bogatstvo ovoga sveta, braćo i sestre, nije ono što čoveku može da istinski ispuni smisao postojanja. Bogatstvo ovoga sveta javlja se u vremenu i kao takvo svoje postojanje i završava u tome javljanju ovoga sveta. Međutim, bogatstvo ovoga sveta i tekako kroz istoriju crkve pokazalo se moglo je da bude korisno i blagosloveno. Pogledajte recimo naše svete vladare koji su podizali zadužbine, hranili sirotinju, brinuli se upravo da to svoje bogatstvo umnože na jedan suštinski način, a to je da ga podele sa drugim. Jer sve ono što mi u ovom vremenu čuvamo sebično za sebe, braćo i sestre, ostaje ovde na zemlji. Sa sobom ništa od toga ne nosimo. Zato važna pouka jeste da čovek nikad ne sme da se veže za bogatstvo ovoga sveta, zato što ono prolazi i kao takvo ima svoju namenu da samo koristi čoveku za život, ali i za spasenje, a ne da bude suprotstavljeno čovekovoj nadi ka večnome životu. Zato bogatstvo pre svega treba da bude duhovna kategorija. Evanđelje nas uči da treba da se bogatimo Bogom, što znači da neprestano treba da radimo na svom odnosu sa Bogom, što sa druge strane podrazumeva da gradimo odnosi sa zajednicom živih ljudi, pre svega mi koji smo u crkvi sa zajednicom crkve. Spasenje nije lična stvar, spasenje je uvek pitanje zajednice i crkva nikad ne posmatra pojedinca samog za sebe, nego kao deo jedne organske zajednice
neraskidive jednih od drugih i neraskidive od Boga. To je ono bogatstvo, braćo i sestre, koje, kaže evanđeljski pisac, sveti apostol, niti rđak vari, niti moljac jede, niti lopovi kradu, niti na bilo koji način propada. To bogatstvo je susret ljubavi u čovekovom srcu prema Bogu i prema bližnjem. A ljubav se, kao što znamo, deljenjem samo umnožava, zato što ona čini odsjaj nade budućega veka. Mi kao ljudi često umemo da skrenemo sa puta koji nas vodi ka Bogu i da se nađemo u ćorsokaku sistema, ćorsokacima izbora, svojih dela i tako dalje. Upravo ako pred sobom imamo bogatstvo budućega veka, a to je zajednica Boga i čoveka, naš zemaljski život i delovanje u njemu dobit će jednu novu dimenziju. Čovek 21. veka, hteo ili ne hteo, suočava se sa izvesnim problemom, a to je problem potrošačkog društva, usamljenosti i uopšte čovekove egzistencije u svetu koji ga okružuje. Pre svega, najveća bolest savremenog čoveka je usamljenost, zato što smo mi realni svet zamenili za virtualni svet. I to je naša velika prepreka, a sa druge strane može da bude i plodonosno tle za misiju crkve. Plodonosno je onda kada sva ta tehnička sredstva koje imamo koristimo u dobro, da se govori o crkvi, ali samo toliko koliko će čoveka to dovesti u živu i konkretnu i realnu crkvenu zajednicu, danas, ovde i sada na svetu liturgiju ili naravno na druga mesta gde već ko živi. A sa druge strane, problem jeste ako se čovek zadovolji time samo u virtuelnom svetu i prestane da živi realan život. I to je opet bogatstvo ovoga veka, ali ne prenosi se dalje ka carstvu Božije. Ono što mi kao hrišćani, braćo i sestre, treba da znamo, jeste da bogatiti se Bogom znači pre svega imati neprestanu težnju ka iščekivanju carstva Božijeg, drugoga dolaska gospodnjega. To je bila misija svih hrišćana kroz vekove. Rani hrišćani su živeli i stradali upravo zato što su očekivali nešto što je van i uzvišenije od ovoga sveta. Ta smisa o čekanju carstva Božijeg o drugom Hristovom dolasku malo izbledela u ove naše dane, jer mi svoj život fokusiramo samo na tehničke zemaljske potrebe. I mi ćemo biti lako spremni da odbacimo drugog, da povredimo drugog ukoliko on ne bude u službi naše tehničke potrebe u datom trenutku. I to je jedno bogatstvo koje ostaje u ovome vremenu i ne pretače se za ono večno i neprolazno bogatstvo. Čovek pre svega pred sobom mora da ima cilj, a cilj jeste večno postojanje u Bogu. Zato vi ovde i dolazite recimo danas po ovome snegu i ovako lošem vremenu tražeći nešto što je izvan ovoga sveta, što nije uslovljeno tehnički da možete da jednostavno čovek primi i dobije bez svoga učešća u tome, a to je vera. Vera u carstvo Božje, vera u pomoć Božiju i na tome treba uvek da radimo, braćo i sestre, da svakodnevicu svoga života neprestano osoljavamo i iznova da aktualizujemo Hristov boravak među nama. Jer ako verujemo u Boga, mi ćemo onda imati ljubavi među sobom kao pravoslavni hrišćani. Ako verujemo u Boga, mi nećemo imati neprijatelje. Čak i one koji možda nas ne vole, mi nećemo njih imati za neprijatelje. Nema potrebe, nama ne treba neprijatelj, nama su svi bližnji i svi smo tu jedni za druge. Zato pouka ovoga uvodnoga današnjeg dana jeste u stvari da treba
da bogatstvo i darove ovoga sveta i veka koji su mnogoceni i istinski Božiji, a to je pre svega dar života, dar poznanja istine, dar ljubavi, potom i darovi ovi koji se tiču, uslovno da kažem, materijalnih stvari, dar hrane, dar odeće i svega toga, treba da koristimo tako da to nikada ne zamrači naš susret i težnju ka večnosti. Što će reći? Dani su posta u toku. Stavimo malo prst na svoja čela i pitajmo se kakvi smo i da li smo bolji ljudi. A ogled će nam biti bližnji i ljudi koji nas okružuju. Mnogo ima, recimo, pored nas nesrećnih, tužnih ljudi. Da li smo se potrudili da utešimo bližnjega? Da li smo nahranili sirotoga? Da li smo obukli onoga koji nije odeven? To je pitanje vere i to je istinsko pitanje korišćenja dobara ovoga sveta. Služimo jedni drugima u duhu ljubavi, u duhu istine, u duhu vere. Toliko nas taj virtuelni svet i ta savremena sebičnost odvajaju jedne od drugih, da čak budemo gluvi i nemi za teške ljudske sudbine. Recimo, čak nam je teško da pustimo ponekad neku poruku za lečenje, recimo, bolesne dece. Zato što smo mi zdravi i zato što nam ne fali ništa i zato što mislimo da sami sebe štitimo i da nama ništa loše ne može da se desi. A verujte mi, uvek čovek u životu dobije i zamahe i prostor za trud, ali dobije iskušenje. Zato se trudite da živite život i ono što vam život daje i darove ovoga sveta, da umnožavate tako da se oni na jedan čudesan način prelivaju u večnost. A to će reći, kada nahranite sirotog, Gospod će vam vratiti umesto njega. Kada pomognete da se izleči bolestan, Gospod će vam vratiti umesto njega i tako dalje i tako dalje. Tajna vremena i tajna večnosti ogleda se u čovekovom susretu sa Bogom i sa zajednicom. I trudite se da se istinski bogatite zajednicom crkve. Da budemo jedni sa drugima, zato što su dani zli i vreme vrlo brzo prolazi. Pogledajte samo jednu kalendarsku nedelju ili recimo mjesec dana, a da ne kažem godinu. Na stranici našega života ispisuju se razne imena, razni susreti, ali se isto tako ispisuju određeni ljudi koji prelaze iz ovoga sveta u večni život. Onda ostaje samo da se molimo za njih i da se nadamo da ih Gospod prepozna kao svoje. A naše je, braćo i sestre, da koristimo ove dane koje nam Bog daje na radost i na dobro, upravo koristeći ta dobra koja nam Gospod i u ovom vremenu daje. Što znači, nemojte da vas neko zavarava da sada pravoslavni hrišćani treba da idu ulicom, da budu neuredni, da budu prljavi, da budu odrpani i ne znam kakvi. Pre svega imajte dostojanstvo vere. Budite skromni u svome življenju. Evo recimo, primjer ću vam dati upravo ovoga manastira ovde. Ovo bratstvo, recimo, mi smo došli na vrlo teške uslove. Mi smo se pre svega trudili da ovu svetinju obnovimo, da ona zablista, kroz nju smo se obnavljali i mi, ali nekako nismo davali sebi za pravo da nešto mnogo ugađamo tu sebi. A isto tako gledali smo i hvala Bogu na tome da se ovi uslovi upravo naprave da bi mi danas sedeli ovde i razgovarali o pitanjima vere i o pitanjima života. Upravo se na tome trudite da misija crkve izvire iz vašega srca, po vašoj veri. Nemojte očekivati da će popovi i kaluđeri moći sve da reše što se tiče vašeg odnosa sa Bogom. Vi ste tu glavni igrači, mi smo tu da pomognemo, ali i vi misionarite kao što i mi misionari. Važno je da razgovaramo o veri, vrlo važno, braćo i sestre, zato što nam dani prolaze, a mi se ne osvrćemo, a ne idemo ni napred da se u nekom smislu kvaliteta obnavljamo ka bolje. Primetio sam, recimo, prošlih nedelja, pa sam zato i motivisan da počnemo ove razgovore,
Ljudi tu dođu, sedimo, popije neko kafu, čaj i svako maltene priča za sebe, nema jedne celine i nema jedne zajednice. Ja neću više da dužim mnogo, rekao sam malo uvodnih stvari, važno je da počnemo da raskravimo tu temu, da i u ovom kraju počnemo sa jednom živom misijom. Hajde ako neko ima neko pitanje da malo razgovaramo, da otvorimo malo temu. Slobodno, nemojte da se ustručavate i plašite, naravno neka to bude neko mislim lepo namjensko pitanje da se držimo na neki način ove danas zadate teme. Ima li slobodno neko nešto da kaže? Kako vi vidite, braćo i sestre, sebe? Mi uvek budemo lake sudije za drugi, ali da li pogledamo nekad na sebe? Da li pogledate nekad sebe i da li vidite u sebi, pored dobrih stvari, neku lošu stvar koju treba ispravljati? No, niko je ne vidi. E pa važno je da vidimo to. Važno je da vidimo to iz razloga što ćemo lako da upremo prstom u drugoga i lako ćemo da osudimo drugoga. Važno je da mi, kao ljudi, pre svega raščistimo sa sobom šta želimo, gde hoćemo, kako hoćemo i da na taj način se usmerimo i usmerimo tog svoga života na ispravljanje, odnosno neprestano građenje odnosa sa Bogom. Verujte mi, ne može čovek da spozna Boga sam za sebe. Čovek mora da bude u jednoj zajednici, živoj zajednici crkve. Vidite kako Gospod čudesno gradi crkvu i liturgijsku zajednicu. Mi smo jutro počeli bogosluženje, bilo smo mi, monaštvo i dva čoveka svega, mislim jedan čovek i jedna žena, oni su valjda i oni tu sada sa nama, i potom se do kraja liturgije ispunila crkva. Tako i carstvo Božje otvorenih vrata za sve nas, Gospod nas čeka, ali da bismo bili stanovnici carstva Božje, treba da želimo da uđemo u njega. To je vrlo važno. E zato koristite ovaj život na zemlji. Bogatstvo svetova u stvari jeste poznanje Boga od strane čoveka i da Bog bude naše bogatstvo u ovome vremenu radi večnog i istinskog sjedinjenja sa njim u Carstvu Božijem. Hajde, za danas ćemo, dosta smo pričali, o sljedeće nedelje ćemo da krenemo na neke malo drugačije teme, da malo tumačimo sve te tajne, da tumačimo konkretno čovekov život u crkvi, ali ulaznica za to jeste otvorenost našeg srca da primimo Boga u njega. I to je najveće bogatstvo i ovoga i onoga i svakoga sveta. Neka ste živi i zdravi, od Boga blagosloveni, trudite se, umnožavajte svoju veru, nemojte da budete pobožni samo kad dođete ovde ili u drugu crkvu, nego time sijajte u svakome danu svoga života. Gledajte da kao hrišćani budemo uvek radosni. Da se ne smuči zbog našeg držanja vera nekome pored nas. Ajde, živeli, dobro ste došli, Gospod sve neka blagoslovi i na mnoga ja ljeta.